Danas je 11. januar. Na današnji dan, pre godinu dana, ovde 50-ak metara dalje, bugarski voz i dizalica pripremali su se da podignu ostale tri cisterne koje su bile pale. Dva dana pre toga, 9. u ponedeljak, ispražnjena je cisterna u kojoj je bio amonijak i podignut. Time je započeo jedan veoma značajan posao na ovom prostoru. Dakle, pre godinu dana ovde na ovoj pruzi vodila se borba da se cisterne koje su pale spasu, da ne istoči amonijak i time napravi još veće nevolje i nesreću ovom narodu ovde. Pre nekih mesec dana počela je rekonstrukcija ove pruge i prema informacijama koje smo malo pre dobili tu od ljudi iz Kamputa, koji je jedan od podizvođača, stiglo se do, evo pogledajte tamo, da vidite ovaj kamen drugačije boje, bele boje. Dotle je stigla pruga, rekonstrukcija te pruge koja je ukupno do sad urađena 3 kilometra. Kako su mi rekli, ovde kod ovih prelaza se neće raditi, nastavit će se tamo nekih kilometar dalje. Od Pirota, od železničke stanice do Sopotskog Hana, do mesta gde se dogodila teška železnička nesreća, ukupno ima 5 kilometara.